nisam vas vidio tu. U tom slučaju, dobar dan, dobro jutro ili dobro večer. I kako ga gledali, dobrošli na Team Perspektivu. A ja sam slomio ruku. Da. Vlog, recimo, ne znam još, ne znam kako bi se otrao zvati, nekako je između vloga i story time videa. A mislim da bi više bilo vlog. No, uglavnom, pređem odmah na ono što znam da vas zanima. Kako sam slomio ruku i zašto me nije bilo mjesec dana? Ne brinite se, većina vaših pitanja će biti odgovorna. Znači, počnimo od početka. Sve se to dogodilo kad sam išao kod jednog prijatelja i vozio sam s romobilom. Došao sam njeo do kuće, ali tog prijatelja nije bilo. I onda ja mislim, ok, idem kuću. Krenio romobilom kući i krenio sam jako brzo, jer to je bilo već negdje u večeri. Ja sam htio što prije se vratiti, da stignem još nešto raditi prije večere. Onda ja sam jurio, išao sam najbrže što sam mogao s tim romobilom. Tako sam jurio i samo jedno, završio sam na podu. I dalje, ne znam zašto, možda sam naletio na neki nevidljivi kamen ili neki komad drveta ili neko sranje tako, ne znam, ali nešto je bilo valjda na podu i to je bilo došlo preko prvog kotača ili za njeg, ne znam, ali znam šta se dogodilo. Dogodilo se da sam ja u toj brzini samo proletio preko volana, preko ručki. To je cijelo romobil zapravo se okrenio prema naprijed. I onda ja sam toliko brzo pao na pod, nisam stigao ni pustiti ručke. I onda ja sam nekako tresnio sa cijelim tijelom. Ali, prvo sam pao na ruku, znači nekako ovako sam išao. I udario sam koljena, udario sam obraz, da, zato što sam okrenio glavu, da nisam mogao sam i nos vjerojatno slomiti. Moglo biti jako loše. Evo vam video snimka od prilike kako je to izgledalo. No da, sve šalo na stranu, slomio sam ruku. Doći ti bliže. Vidite ovo. Gledalo. I tako sad imam gips, no ne bi ga trebalo imati jako dugo. Zapravo, najvjerojatnije, već sutra ga nemam, zato što ovo je bilo prije mjesec dana. Da, znači malo sam late to the party da napravim ovaj video, a mislim, raditi video sa slomljenom rukom nije baš onako fora, a zapravo mogao sam malo. Video sam da će biti puno teže nego što zapravo je, jer vidite napravo sam ovaj video. Ma, skroz bude svoj spol. Ali da, ovo zapravo je sad skraćeni gips ili normalni gips. Ja sam zapravo imao produženu longetu za početak. Znači bilo je mi ovdje još do lakta, malo preko. I onda morao sam ovaj biti ovak nekom položaju, nisam mogao staviti ovaj dio. Sve sam mogao po nosu počešati, bilo je jako. No da, prošlo je mjesec dana, od toga bio sam na 2-3 kontrole, to smo pregledali, nakon logete išao je ovaj pravi gips. Prošli tjedan sam zapravo trebao skinit, no doktor je zaključio da ruka nije spremna i onda sam imao još. No, imam sutra kontrolu, na danu kad je ovo snimljeno, i mogao bi skinuti gips tada. A možda ne i dalje, vidjet ćemo, no prvi što sigurno da će otići. Ako ne, napravit ću još neki video ovako sa gipsom. I tako, nisam bio ni u školi jedno duže vrijeme od 2,5, možda čak 3 tjedna. I onda, htio sam čekat dok mi se skine gips, mislio sam da će tako biti najbolje. I onda tamo kad sam htio krenuti u školu, jer kad sam vidio da se opet odgodilo za skidanje gipsa, odlučio sam, ma, idem, vrijeme je da krenem. I onda, šta se dogodi, dođe freaking koronavirus i online školovanje odjednom. Molim.
Da, to je još u razvoju, recimo tako, ali prilično neobično. No, ja sam zapravo imao sreće s gipsom, zato što, kako su mi stavili, imam dovoljno mjesta za mrdat prste, jako zapravo, i onda mogao sam igrati igrice na mobitelu i čak sam mogao držati joystick i ja sam mogao preko toga igrati i ovakve igrice koje sam imao na kompjuteru i svašta. Znači, to je bilo nevjerojatno, to me je spasilo. Da nisam mogao igrati igrice, umirao bi odnosno, da bilo bi užasno. Ali, isto tako, dok nisam još bio navikao na taj joystick i kasnije čak na tipkovnicu, jer moram i programirati isto, a to mogu uglavnom, sad mogu i na tipkovnici malo igrati neke igre, ide. Jako teško, ali ide. No, dok nisam još ni to mogao, onda sam tražio igre koje mogu igrati sa samo jednom rukom, jer ova nije baš bila za ništa. Još dok sam imao onu produženu longetu, nisam mogao ništa baš s tim. I onda sam igrao jednu igru koja se zove Slay the Spire. To je jedna kao kartaška igra, isto RPG igra. Prefora igra u kojoj prolaziš u nekom čudnom svijetu, penješ se na neke kata, a ne mogu objasniti, u biti kao neki dvorac ili nešto, kao neka zemlja u kojoj postoji hrpa čudovišta i oni svi čuvaju glavno čudovište što je Spire. Ali nije biti čudovišta, nego u gameplayu. A jako zanimljiva igra u biti, igrao sam ju s jednom rukom dok nisam mogao neke druge stvari. I možda budem napravio video o toj igri da vidite o čemu pričam, pošto mi je jako pomoglo i bilo jako zabavno. No da, kad ste već tu, evo, možete vidjeti kako je meni izgledao dan ovih par dana. Ne znam, montaža, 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 montaža. Sve za ovaj video. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Ako vam se svidio, ostavite like da znam koliko vam se svidio. Ili sam trebala svoje strane, ostavite like, ne znam, čudne, ostavite. Ostavite like ako vam se svidio ovaj video i slobodno se pretplatite na kanal da dobijete obavijesti o budućim videima. I da, zapravo, to ja nisam spomenuo, 255 pretplatnika. Hvala ljudi! No da, to je kraj ovog videa. Vidimo se u idućem videu. Koji bi mogao biti vrlo uskoro ili manje uskoro, ne znam, i mogao bi biti igrica o kojoj sam pričao, ili mogao biti nešto drugo, ili možda update o kako mi nips, ne znam, uvali. Stoga, preplatite se da ih ne propustite. I vidimo se u idućem videu. Bye!